neki plan. Da vidim. Ne propustite nedeljni ručak u Vitinoj pizzeriji. Najbolja pizza u čitavom svemiru. Zvuči dobro. Mora da je unutra ona mašina za vafle koju sam naručio prošle nedelje. Da, ali šta je ovo? Gde je moja mašina za vafle? Mora da su pomešali poručbine. Sad sam se stvarno naljutio. Telepatski šlem. Prvi takve vrste na svetu omogućava čitanje misli. Veoma smešno. Baterije su uključene. Proizvedeno u Kini. Bla, bla, bla. Lažnjak, kopija, čist fol. Neugledno. Ej, šta sad? Pa, mogao bih i da probam. Da vidim. Uključite dugme za napajanje. Zatim pronađite nekog i zelenim dugmetom podesite pristup njegovim najdubljim mislima. Možda da malo pojačam jačinu zvuka. Znao sam. Ovo čudo ne radi. Kao one glupave rentgenske naočare koje prodaju sa novinama. Treba mi šolja, kafe, sada. Ko bi rekao? Ovaj glupi šlem zapravo radi. Nije trebalo da podešavam jačinu zvuka po odiju. Tom psu zaista nedostaje mozak. Zdravo! Evo tvoje omiljene, sveže pečene, lazanje za doručak. Nadam se da neće primetiti da sam ispekao... Zamrznutu lazanju, a? Stvarno si mislio da će ti to proći? Stvarno? Mogu da objasnim, u radnji nije bilo sira. Ovaj mačak je previše pametan. Na svu sreću pa ne zna za kolač od šargarepe koji sam sakrio iza mleka u... Ja nisam više beba. Mogu da pređem ulicu, već mi je 5 godina. On nikada me ne pogleda. Toliko je volim. Ja sam najljubkija mačka na svetu. Prepoznao bih tu misao bilo gde. Zdravo, Nermile. Taj sladoled stvarno izgleda ukusno. Mogu li da ga liznem? Ne možeš. Odabran sam za finalistu svetkovine najljubkije mačke i ne želim da delim klice sa nekim pre finala, a pogotovo ne sa tobom. Ako Garfield ne primeti da sam stavio eyeliner, onda neće ni sudije. Ej, Nermile, na takmičenjima obično ne dozvoljavaju šminkanje. Bilo bi sramota da sudije saznaju da nosiš eyeliner. Kako znaš za eyeliner? To nikom nisam rekao. Čisto sumnjam da ćemo to pronaći na zemlji. Ova planeta je isuviše primitivna. Treba smesta da se javimo imperatoru Calconeu. Nađimo se u uličici, postaraj se da te niko ne sledi. Razumem. Pojma nemam šta smeraju, ali bolje da ih držim na oku. Tako mi raviola, pa to su vanzemaljci prerušeni u ljude. Bolje da je nešto bitno. Stigao sam na pola stripa. Naša doživotna potraga po galaksijama je bila uzaludna, gospodaru moj.
Možda smo je pronašli na maloj planeti zvanoj Zemlja. Vitina pizzerija, najbolja pizza u čitavom svemiru. Idite i proverite tu stvar. Ako je ta pizza zaista najbolja u svemiru, osvojit ćemo zemlju i natjerati zemljane da nam ispeku milijardu pizza za našu planetu. Razumemo vaša dvomoždana visosti. Opa! Sudbina naše planete i naše pice je na mojim plećima. Bolje da upozorim Vitu. Ko zna, možda dobijem i besplatan ručak. A kuda si ti to pošao, Garfielde? Vito, moraš da me pustiš. Neki gadni vanzemaljci hoće da pokradu tvoje pice. Šta je bilo? Ne možeš da pročitaš novi znak na vratima. Dobro. Jedite za $7. Ne važi za narandžaste mačore čije ime počinje sa G. Veoma smešno. Sada, izvini, čekaju me mušterije. Dobra večer, izvolite, uđite. Tražimo najbolju picu u čitavom svemiru. Došli ste na pravo mesto, ovuda. Dakle, koju picu želite? Sve. Sigurno ste puno gladni, he? Nemate pojma. Dopada vam se? Da. A ne, sve osim ovoga. Ne sviđaju vam se inćuni? Oni su veoma otrovni za našu vrstu. Napravit ću picu bez inćuna. Ne vole inćune? Ne. Ali nismo probali havajsku i Vitin specijalitet. Slušajte, gospođo. 1000 put vam kažem da je prošlo 20 minuta od zatvaranja. Pođite. Ovaj čovjek me nervira, jel mogu sada da ga pojedem? Nemoj. Njegova pizza je stvarno najbolja u svemiru. S mesta ćemo raportirati imperatoru Calzoneu. Mrzim naučnu fantastiku. Makar bili vanzemaljci, nema više pizza! Gde je moja pizza? Dozvolite mi moja dvomoždana visosti. Pozdrav, zemljanine. Po svemiru kruži legenda o vrhunskom i jedinstvenom ukusu tvoje pice. Sam imperator Calzone je prešao galaksiju da bi je probao. Stvarno? Ako mu se dopadne pizza, želeće da je izvozi po čitavom mlečnom putu. Govorimo o velikoj međuzvezdanoj distribuciji. Naravno, dajte mi 15 minuta i ispeći ću vam najbolju picu u čitavom svemiru. Šta ćeš ti ovde? Vito, ne možeš da im spremaš hranu. Žele da osvoje zemlju. Zašto pokušavaš da uništiš Vitino remek delo? Ovo će biti moj najbolji. Pomisli na svu tu reklamu ako se imperatoru Calzoneu dopadne moja pizza. Kad bi mogao da razumeš šta vanzemaljci pričaju. Naravno. Zašto se nisam toga setio ranije? Ej, šta mi to radiš? Ovi zemljani su tako lakoverni. Kada ćemo preuzeti njihovu neuglednu planetu? Čim imperator Calzone proba njihovu picu. Sad shvatam. Moramo nešto da učinimo. Glasam za ovo. Inđuni, naravno. Ima da im ispečemo picu koju neće zaboraviti.
Ekola! Njam. Ko je ovo? On, aha, pa to je moj pomoćnik. Izdaja! Pokušavate da otrujete svog imperatora! Ali naša to možda na visosti mi... Obojicu vas šaljem na prinudni rad u rudnik uranijuma na tamnoj strani Aldebrana. Otkazujem invaziju zemlje. Ponovo ćemo svratiti za nekoliko hiljada godina da vidimo da li su zemljani naučili da kuvaju. Ovo je najgora pizza u čitavom svemiru. Dobro, toliko ti dugujem. Nadam se da si još gladan, mačku. Samo daj.